Eto, pozdrav jedan za sve pratioce koji prate moj kanal, od Jakova, Rastka, mene, brata Steve. Evo, radili smo danas nešto, snimali mi sa orkestrom, a pošto oni imaju želju da predstave malo njihovo novo izdanje sa novim numerama i kolima. Nisu baš ovo nešto uvežbali pretjerano do danas, ali to je to, mali kubić, sad će oni to da... Tako je. Da. Ajde. Nisu se spremali, to je 3, 4. 3 i...